Али, хоч Али, хоч Али. Došli smo da se bunimo protiv REM-a, hoćemo da se smeni REM, hoćemo da se smeni Gašić, hoćemo da se smeni Vulin. I da prestane ovo nasilje na ulicama, u školama, u preduzećima, svuda. Pa da podržimo mlade i da pokažemo da ovo u zemlji ne valja, apsolutno. A šta je ono što najviše ne valja i što mi moramo... Pa ne valja ništa. Ne valja ništa. Znači, od početka nema institucija, nema apsolutno ničega na što čovek može da se osloni. Došla sam da izrazim svoj protest protiv života u ovoj zemlji, na ovakav način kako se sad odvija. Protiv nasilja svuda, u javnom govoru, u medijima, protiv ovog zla u kome mi živimo i načina na koji se vodi ova država.